to let me know. Should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. Dobar dan, poštovani gledalci, moje ime je Slobodan Jovanović, dobrodošli u 15. akademskih. Naš današnji gost je srpski Elliot Ness, Uglješa Grgur, diplomirani pravnik i prvi privatni detektiv u Srbiji. Gospodine Grgur, dobrodošli u 15. akademskih. Bolje vas se našao i hvala na pozivu. Evo ovako, vi ste privrednik, biznismen, detektiv. Obezbeđivali ste mnoge slavne, kao i one koji su to hteli da budu. Rado ste viđen gost u svakom društvu. E onda ste bili politički proganjeni, bili ste hapšteni, zatvarani, težak period života ste imali negde 2008-2009. godine, pa sve na ovamo. Jedan ste od retkih koji je dočekao pravdu u Srbiji. Oni koji su vas proganjali, njih više nema na političkoj mapi Srbije ni u društvenom životu, a vi ste, kao što vidimo, dalje na nogama. Na moje pitanje, kako? Pa, ja sam detektiv, ovo biznismeni to bi zostavili. Jeste proganjan od strane režima Bojana Pajtića, govorim ovdje što se odnosi na Srpsku Vojvodinu, gdje je bio neprikosnoven 12 godina, koliko je vladar života i smrti. Jeste. Vi ste to na svoj koži najbolje osjetili. Najbolje sam osjetio, hvala Bogu, ja sam na nogama, njega više nema. I nadam se da se više nikad neće pojaviti na političkoj sceni Srbije. Dobro, to su sad vaše, odnosno, to su očekivanja, a u Srbiji su očekivanja realnosti obično u teškom sukupu interesa. Mnogi su se iz toga režima koji je vas tada proganjao, prepakovali, tako da kažem, pa su osvanuli opet. Jesu, da, mnogi su osvanuli, ali ovde je direktno Bojan Pajtić i njegova klika, da, i njegova klika koja je vladala Srpskom Vojvodinom više deceniju i pol, može se reći. Ona, i eto, hvala dragom Bogu, tu sam, pregrmeli smo. Posledice su ostale, ali moramo napred. Bože moj, šta da radim? Na vama se posledice ne vidim. Pa dobro. E sad, kad smo kod posledice, šta je bitnije za vaš posao? Fizička sprema, instinkt ili neke intelektualne sposobnosti ili sve skupa zajedno? Pa ja mislim da sve skupa zajedno za posao detektiva je potrebno. Jel da? Dobro. Obezbeđivali ste političar, ali tako? Yes. Pa sa kim je lakše raditi? Sa običnim ljudima ili sa ovima ljudima iz javnog života? Pa meni je kao profesionalcu sve jedno. Znači, sve jedno? Sve jedno, bez obzira, da. Ko je korisnik usluga? Jeste imali nekih zanimljivih, da kažemo, dogodovštene anegdota iz onoga perioda kada nije bilo lako obezbeđivati političare, kada je to sve bilo... Pa bilo je svega, da. Bilo je svega, to što se tiče tog obezbeđenja tih političara, a ovde sad isključivo se ja radim kao detektiv i prvi sam srpski detektiv u Srbiji koji je licenciran i prvi koji sam položio stručni ispit za detektiva pred komisijom UPA Srbije. Ispit detektiva, to radi naših gledalaca da kažem, u rangu je približno možda advokatskog ispita, to je pravosudnog, malo možda slabiji i tako. Dobro, recite mi sada, što tiče tog samog detektivskog posla, koja su vaše ovlašćenja? Šta vi imate pravo kao detektiv, a šta morate da uradite, a da se ne zna da bi se... Od 2015. godine u Srbiji je donet zakon o detektivskoj delatnosti. Znači, zakon o detektivskoj delatnosti predviđa sve ono šta jedan detektiv može da radi, koja su mu ovlašćenja i držimo se samo tog zakona. Znači, svakom mom budućem klijentu ili sadašnjem mom klijentu kome je naneta šteta, ja mogu da ga zastupam i onda gde god je oštećen, recimo, i traga za nečim, traži nešto, tu je detektiv, da. To je vrlo interesantno što se tiče tih potraga, odnosno dobijanja informacije. Da li ste vi kao detektiv u prednosti odnosno na obične građane? Jeste, pod članu Zakon o detektivskoj delatnosti, državni organi su dužni da na pisani zahtev detektiva dostavimo određene informacije koje on traži za svog korisnika usluga. Dobro, dakle, skoro je to izjednačeno kao da ste službeno lice, ali tako? Pa, tako tumačite ili? Pa, možda slično, da. Dobro da vas pitam, sa kakvim se onda sve izazovima srećete u poslu? Odnosno, zbog čega vas ljudi najviše angažuju?
Pa ljudi angažuju za sve ono što ih muka natera, gde su oštećeni, gde tragaju za nečim, gde im je pričinjena ogromna šteta, gde razne su vrste delatnosti koje pružamo korisnik usluga. U našim medijima je sad bilo reči, odnosno da kažem na tim televizijama, to sad detektivski posao, pa bile su i one serije gde su se istraživale preljube, ali to je sad bilo namešteno, to smo kasnije shvatili da je fingirano. Da, je fingirano sve. Jest. Recite mi sad, ja verujem i gledalci naše, koliko shvatamo taj detektivski posao, mi smo to najviše mogli da naučimo u američkim filmovima, da sad ovi detektivi jure ove gangstere i da sad oni rade tamo prikriveno, odnosno da se ne zna da su detektivi. Da li vi možete da radite prikriveni? Pa, po potrebi moramo. A samo bih hteo da kažem i radi naših gledalaca da u Srbiji ima nas samo 13 licenciranih detektiva. Znači, nema više. Da, ja vidim po raznim televizijama dolaze, predstavljaju se kao detektivi, znači lažno se predstavljaju i sve. Tako da uopšte mi to nije jasno, ali nas 13 samo ima. Ja sam jedini u Novom Sadu. Pa te jedini ste prijatelji? Jedini u Novom Sadu. U Novom Sadu, jedini, na gradu od skoro pola miliona stanovnika. Jeste, da. Jeste baš tako jedini, da. I to sad verovatno znači da imate dosta posla, tako? Pa obraćaju se građani, ima uvek posla za detektiva. Ono sve što je po zakonu i što možda se radi. Da, jasno da. To kao da... Dobro, da li postoji slučaj koji ne može da se reši? Da li je tako nekad bilo nešto da svi znamo za onu narodnu izreku da se zaklela zemlja raju, da se baš sve tajne znaju? Jeste, upravo ste to i ja, to je moja uzrečica, često je ponavljam. Ono gde vidim da ne može baš ništa da se uradi, takve slučajeve ne uradim. A znači slučaj koji uzmem, znači mora nešto da se uradi, da li 100%, da li sve zavisi šta se radi. Nije vam sotelo ništa što bi rekli, vi ste... Pa, trudim se i maksimalno da volim svoj posao, živim za svog klijenta i non stop, što se kaže, o tome mislim i radim na tome. Jedno tako možda se uspe. Da malo personalizujemo, vi ste Hercegovac, tako? Jesam, da, Srbi iz Hercegovine, kolonisti. Srbi iz Hercegovine, koji ste naselili... U Banat. U Banat. U selo Međe, da. U selo Međe, onda sad, jedna od vaših odlika je to da ste uporni. Jeste, baš tako, uporan sam, da, uporan sam u svom poslu. I istrajavate do... Maksimalno istrajavam. Maksimalno istrajavate da se svaki slučaj reši i da... Jeste, da ono što se uzme da se maksimalno reši. Da nema nezadovoljnih. Jeste, tako. Baš tako. Pa, u vašem životu bi se mogla i knjiga napisati ili film snimiti. Eto, pa. Da sad, aj, još imate, ajde, da ne govorimo o životnom veku, ali radnog veka još imate dosta. Da. Forma koje ste fizički izgled, govori da ste još dugo raditi. E sad, kad bi se film snimao, ko biste volili da vas glumi? Mislim da bi to bilo interesantno začuti. Aha. Pa moji omiljeni glumci su Al Pacino i Robert De Niro, pa ako bi to moralo neko od njih, recimo. Ako bi moralo... Da, eto Robert De Niro, nek bude. Robert De Niro, da. Pa dobro, ako bude prilike da Robert De Niro čuje ovo, sigurno će vašeg uloga oponenta, odnosno onoga koga biste vi detektisali, ili kako se to već kaže, observirali, šta mislite ko bi mogao biti taj negativan lik? Negativan lik, nisam vas razumeo. Ovaj koga, sad Robert De Niro je pozitivan lik, ovaj naš za koga mi navijamo u tom nekom filmu, da. Uvijek Grgura, ovaj protivnik. Protivnik, ko bi recimo glumio, možda tu bi dosta bilo, Bojana Pajtića, na to ste mislili. Evo, Bojana Pajtića, ko bi mogao da glumi njega? Pa ko bi njega mogao? Ili on sam da? Pa pošto je on čovek koji je talentovan za mnoge stvari, mogao bi čak i sam da... Mogao bi da glumi sam? Da. Ono što je informacija koja je prošla medijima, to je da ste vi dobili sud, ili tako, i... Jeste, dobio sam, što se kaže, neki vid rehabilitacije. Rehabilitacije, odnosno da jeste. Država je priznala svoju grešku. Jeste, priznala svoju grešku, je svoju grešku, ali nažalost ti koji su nalagodavci, naručioci svega toga, oni ne odgovaraju, niti i dalje su slobodni. Znači, krivca nema. Nema krivca, da. Mada ja krivično gonim sve te ljude i neću odustati nikad od toga, dok da li ću uspeti u tome ili neću, ne znam. Pošto vi čovjek s ove strane zakona, kad ste se našli iza brave, tako da kažem, u toj nezgodnoj situaciji, jeste imali možda problema
Pa eto, na sreću nisam imao problema, ali nije bilo lako. Naći se u Hajatu specijalnog zatvora, tako se zove to odeljenje, Hajat specijalnog suda. Znači, ni malo nije jednostavno. Godinu dana tamo ste bili ili? Jeste, jeste godinu dana. I u ovoj aferi građevinska mafija, da gledalci znaju. Građevinska mafija. Pa, dobro, recite mi sad ovi koji su vas smestili za rešetaka. Ili sretnete, šta kažu? Pa, da budem iskren, ja ih uopšte ne sretnem. Znači, nema ih po gradu, vi ste svaki dan ste u gradu, ja ne sretnem. Ja mogu tamo svi Bojana Pajtića nigde ne sretnem, niti te njegove trabante ne sretnem nigde. A šta mislite, postoji griža savesti kod takvih ljudi? Pa ja mislim da ne. To sad, čovjeka na pravdi Boga ispostavilo se do kraja. Jeste. Uhapsili, podigli, odvojili od porodice, godinu danas smestili za rešetaka. I nije samo taj zatvor, nego posle, to je znači bio 1. oktober 2008. Taj epilog tek se završio negde u leto 2015. Eto, pre 2-3 godine. Znači, nije to ni malo... Ma nije ni malo, ni lako, ni naivno, nego pitan zbog druge stvari, ljaga je bačena. Sad, to malo ko će imati vremena da sluša kasnije šta se desi. Ljaga je bačena, prvu informaciju prime i sad takav ostane. I takva ostane. Takva ostane. Sad, upravo radi toga smo se zvali da razgovaram, mogu da kažem neku reč na tu temu, jer država priznala grešku. Priznala je država grešku, to je okej, priznala je grešku, ali zašto ti ljudi koji su odgovorni za to nisu procesuirani? Ja ih sam krivično gonim, sam ih gonim. A oni su i dalje na slobodi, niti ne znam kako to. Znači, oni su naneli štetu i društvu i svima su naneli, naročito nama, svim uhapšenima u toj aferi naneli su ogromnu štetu i mislim, to je nemerljivo. Ako ćemo pošteno, naneli su štetu i profesiji kojom se bavite, tako? Jeste, ali eto, sreća, te nismo osuđeni, osuđen, ja ne bi mogao da sedim ovde po tom pitanju. Jasno. Zbog čega ste me pozvali danas. Jasno je, to kao dan, Elliot Ness je naziv vaše kancelarije detektivske, je li on negde možda uzor sad, ako čovjek sad u ovim godinama može imati... Pa to je borac za pravdu, a ja sam se uvek osjećao borcem za pravdom i na svojoj muci toj, na tom progonu ja sam dokazao, sam sam se borio, znači bez i advokata, bez bilo koga, u svim... procesima, sam sam sebe. Pa Hercegovci su, jesu, da, uporni. Niste jedini koji se sam branio, je li tako? Uporni, pošteni, borci do kraja, tako da... Ko je vaš Al Capone, pošto je Elliot Ness imao svoga Al Capone? Pa, svi oni što krše zakon. Svi oni što krše zakon, treba da se čuvaju Elliot Ness, odnosno... Uglješa Grgura i vaših detektiva. Radite li samo, da kažem, u Novom Sadu Srbiji ili imate... Pa radim po čitavoj Srbiji, da, i imamo saradnju sa kolegama iz Evrope. Iz Evrope? Da, imamo saradnju, razmenjujemo mišljenja, da. Informacija sad, je li to nekako, ajde da kažemo, a koliko su sme, naravno da se kaže, da li je to zakonski regulisano ili postoje stvari koje radite na bazi ličnog kontakta, odnosno... Pa dobro, to je saradnja između kolega, znači nije to ni dozvoljeno ni zabranjeno, to je nešto što se podrazumeva. Jasno. Tako iz regiona, iz Evrope imamo saradnju, da. I to je jako dobro. U Srbiji, kažete, 2015. godine regulisana status detektiva u Evropi, kako stvari stoje? Pa isto tako, isto je regulisano slično i tako, da, to je, postoje zakon i znači čim postoji zakon, znači, to je regulisano, tako, slično je i u Srbiji kao i svuda. E sad, pitanje za ove mlade koji dolaze, kako se... Da, samo želim da kažem da je u Srbiji došao malo kasno, došao je 2015. Za vreme bivšeg tog režima koji je i mene proganio, oni su 2001. doneli taj nacrt zakona u Skupštinu, suneli, ali nikad nisu... Nikad se niko nije bavio. Niko se nikad nije bavio sa tim. Tek 2015. je taj zakon donet i... Recite mi, sad mlad čovjek koji je završio srednju školu, hoće da upiše fakultet prava, pretpostavljam da bi to bilo najidealnije.
koji mu je put da postane detektiv? Da li možda već kod vas da se javi pa da kaže? Pa jeste, za detektiva je potrebno da se ima najmanje visoka stručna sprema, da prođe obuku u MUP-u Srbije, govorimo za mladog čovjeka, da prođe obuku u MUP-u Srbije, da položi stručni ispit u MUP-u Srbije i da dođe kod detektiva na pripravnički staž u trajanju 6 mjeseci. I onda kad obavi taj pripravnički staž, onda on može da postane samostalni detektiv, ili ono što sam i ja sada, samostalni detektiv. Odlično. Dragi gledalci, čuli ste. A hoćete da bude detektiv, gospodin Uglješa Grgur je to objasnio. Vam hvala na gostovanju, a poštovani prijatelji, gledali ste 15 akademskih i do gledanja. Hvala i vama. Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now?